Dobro večer. Večeras opet sa nama dva naša poznata politička analitičara, u stvari dva lokalna momka od kojih ne zavisi ama baš ništa, ni jedna sudbina ni jednog naroda, niti od njihovih riječi, niti od njihovih poteza. Večeras će pričati o vrlo teškoj temi, o temi koja se trenutno odigrava u Izraelu i Palestini. A ja bih da iskoristim i ovu priliku da pozovem sve vas koji ste zainteresovani da kažete vaše mišljenje o bilo kojoj temi, da li u ovoj političkoj, ratnoj, sportskoj, mobilnoj ili bilo kojoj drugoj, da mi se javite i da to organizujemo ovdje. Zašto to ponovo pozivam? Zato što se danas vjerovatno na svim prostorima dešava, u stvari odigrava razgovor i debata na ovu temu Izrael-Palestina. U svim kafićima se priča o tome, na svim utakmicama, na svim okupljanjima. A to onda šta ste rekli tamo ili vamo bude prepričavano jedno, dva, tri puta, pa se promijeni i ono što ste vi htjeli time da kažete, a i samo ono što ste rekli. Tako da iskoristite priliku da dođete ovdje, lijepo snimite i snimimo šta vi mislite o nekoj temi, što će onda ostati zapisano, biti na YouTube-u uredno i sređeno, a ne da se prepričava okolo i da gubi smisao. Što bi se reklo, sačuvajte sebe, dođite kod mene. Malo šale, naravno, iako večerašnja tema uopšte nije šaljivog karaktera. Ja se iskreno nadam da će to zlo koje se trenutno odigrava i u Palestini, i u Izraelu, i u Ukrajini, i u Rusiji, i gdje god da se narodi, dobro sam i rekao, gdje god da se narodi ubijaju, ne vojske tuku, nego gdje god da se narodi ubijaju, da će to zlo da prestane i da će ova civilizacija naći neki način da funkcioniše bez tih ratova. Vidjet ćemo šta momci večeras kažu, šta razmišljaju. Ne znam, mislim da Javor će zastupati izraelsku stranu. Ne znam koju stranu će zastupati Bogdan, ali drugačije njih dvojica razmišljaju, tako da mi je želja bila da čujemo šta misle. Ako budu to odradili kao što su radili u prethodnom podcastu gdje smo pričali o Rusiji i Ukrajini, ja ću biti zadovoljan. Oni, ponavljam, nisu eksperti neki, nisu školovani da budu ni političari, ni analitičari. To su dva obična momka koja samo dijele svoje mišljenje bez i jedne jedine uvrede. Na prošlom podcastu vidjet ćemo da će tako biti i na ovom. Nadam se i mislim da hoće, ali ostaje da vidimo. Vi ako imate neka svoja razmišljanja ili ako želite ostaviti svoje mišljenje na ovo što su oni rekli večeras, molimo vas da to i uradite dole u komentarima i lajkujte, šerujte, subscribeujte se, uradite što god možete, to nam znači i to nam pomaže sa algoritmom YouTube-a i svega ostalog. Hvala vam što nas gledate i prijatno večer vam želim. Počinjemo s ovaj tema koje imamo ili da počinjemo šta smo pričali? Počinjemo. Znači, brate, možeš ti slobodno ono da ubaciš određene delove. Neko pitanje da pitam. Čekaj, aj ponovno. Ajde ponovno. Mislim, previše je tema ozbiljna da bi se zajebavali kao da je sportska tema. Vidi kako, brate, krenuli smo, pričamo, pošto Bugarin krenula priča nešto o njihovom caru i ovo i ono, pa sam me samo podsjetio, pitao sam ga, to jest, na kojoj su strani bili u drugom svjetskom ratu. Da, je zanimljiv odgovor. I odgovor je bio 50% neutralni, 50% ne toliko neutralni. 50-50. Uvijek, kad smo... 50% loše... ću ide na more, 100% neću. ali izvrska s glavna tema danas, naš, mislim, Bugarska je bila jedna država u Evropu koja je sačuvala svi Jevrejima svoji. Nije ih pratila u Njemačku i mislim, znaš, to je bravo, to dobra stvar su uradili. Znaš, nešto ste lepo uradili, bravo, ne kažem. Onda i kao smo bili neutralni, sačuvali smo i armiju, znaš, nisu umreli toliko mnogo ljude, koja je isto dobra stvar.
Čekaj, Njemačka je uzela, ušla sa vojskom kod vas. Ili je samo ste vi potpisali pakt? Ne, oni došli do granicu i naš car odmah potpisao. Došli ih i rekli, jeste s nama ili niste. Mislim da smo obećavali tamo, znaš, neki kasal u Njemačku. Ona je, znaš, bilo malo... I ovo... kako se ti kao Bugarin osjećaš danas zbog toga? Pitam te zbog ovih naših što se kao ljudi, ono, dobro je što smo im rekli kao get fucked. Da. Razumiješ? A izgubili smo 2 miliona ljudi. Znaš, kako se ti kao Bugarin osjećaš danas tako što je tvoj car prije 75 godina rekao, izvolite. Samo se sa Srbima družiti. Da ti ja dam odgovor, samo se sa Srbima druži, brate. Tako da, eto ti odgovor, brate. Imaš li jednom nema, švabu prijatelj? Pa nema drugi, jebe, nisu došli Bugari. kao nemam izbor šta da radim. Nema. Da im daš nisam nešto mnogo gord sa ovo, zato što, znaš, on si je od to što ja sam čeo, nisam čeo toliko mnogo, ali znaš, od to što ja razumem, znaš, on je malo kao prodao to the highest bidder, kako se kaže. Znaš, ono, došli mu Nemci i sad, on je znao koja je prava strana. Ja mislim, nije imalo neko pitanje od taj rat koja je prava i koja nije prava, ali oni došli i rekli mu, ok, znaš, dobit ćeš ti tamo istočna čast, znaš, tamo Makedonija, dobit ćeš tamo Grcija, gde je naš ovaj Trakija i to. I dobit ćeš kasa u Nemačku, znaš. A posle ovaj doži, ovaj, znaš, Englezi i Francuzi, i sad oni Srbi s njih, Grci s njih, i oni rekli, slušaj, nećeš dobiješ ništa, znaš, ono, ne može ti damo ni nika zemlja, ovo ti je za Grci, ovo ti je za Srbe, ovo ti je za Makedonce. Kada će Srbi da ti daje ništa? Dobiješ samo kikiriki, samo to. Šta sereš, brate, dobio si čokoladu. Dobio si čokoladu, brate. Modern Srbin, iz Australije. Kapitalistički Srbin. I tako, i on je prodao, ja mislim, to je bila, za mene je to je bila greška, znaš, i vrlo interesantno je kako nismo izgubili više ljude od koliko smo imali. Ja mislim, to je bila njegova cel na ovaj Pojenta, car, da. Politika da sačuva ljude, nema veze šta. Više ste ljudi izgubili od Evropske unije, kad su otvorili granice, pobeglo pola zemlje. Više smo izgubili od komunista kao došli, posli od Evropske unije, ali to opet, je opet čačkaš, Bogdan. To je drugo pitanje. Nemam ja veze s komunistima, brazo. Dobro, u crvenom si došao, pa zato. Sveti Đorđe. England United. E, ajde pređemo na ovu temu današnju. A koja je, to je? Vidiš i ovdje na ekranu. Istok versus zapad, rat trenutno između Palestine i Izraela. Recite mi, čime je vas i kako iznenadio ovaj napad Hamasa? I na civile i na snage Izraela. Ko će prvi? Neću ja sigurno, brate. Šta da kažem, ono je bila neverovatna iznenada. Ja sam se, zato što ovaj konflikt nije sad od pola godina, ovaj konflikt je od koliko veće desetki godini i uvek se nešto, malo bombe, malo atake, neko i se puca to, a ovaka masivna ataka nikad nije bilo. Mislim, Izraelci nisu očekivali, a koliko je brutalna bila, ja to nikad nisam... Ja nisam i to čuo, znaš, u život. Neverovatno. Ima nešto drugo tamo. Krije se neka druga organizacija. Ja ne mislim oni sami tako dobro da su organizirali. Da su sakrili sve to oružje, sve to ljude, znaš, gotovi da atakuju od Mossad i od izraelski, da, znaš, da, tamo, intelligence prošlo. Services, kako toliko mnogo. Oni nešto sam čitao da su gurnali 5000 bombe i rakete. 5000! I sad ih sakrili od Izraelci, a Izrael kontroliše sve. I coast, i granice, pa, i sve. Reci, i su u... Nije 5000, 5000 je bilo samo taj prvi dan. Samo taj prvi dan, je. Znači, da, tu je hiljade. Kako to dolazi tamo da oni to ne znaju? A Mossad, svi znamo u Borazoru. Ako neko nešto zna, zna Mossad. Tako. Ili ozna. Ali drugo, ja šta mislim, problem... U stvari ozna dozna, izvini. vidi se, problem Mossad je isti problem CIA. Znaš, ono, kao dobiješ prekaleno mnogo informacija i ono, toliko mnogo informacija ti dolazi, će ne znaš ti šta da radiš šta. Znaš, a znaju, brate moji. I mislim opet je imalo neka
ne znam kako kažem, greška, ali malo kao 9-11, znaš, ono, malo smo znali, pa nismo znali, pa nismo rešili na vreme. Pa nismo vjerovali da će se desiti. Pa nismo vjerovali, pa već je bilo kasno, znaš, nismo se podgotovili za ništa. Na što je mene iznenadilo? Što je onako slaba odbrana bila? Znaš, tamo gdje su napali, gdje su ušli, ajde jebeš onu ogradu i to, ali tamo gdje su ušli onu njihovu karaulu ili šta god daje. Da, da, kibuci tamo, oj, u karuli su utišli, evo, ušli su u... Kako može da uđe, znaš, kako je to branjeno, ako si ti najviše isturen eto, prema neprijatelju. Eto, neverovatno, zato što u Izraelu svi su vojnici. I kao klinci od 19 godina tamo bili, 20 godina, znaš, ono, ne ozbiljna vojska, nego dječurlija neke. Pa, to mi nije jasno. I mene to ne razumem, ja. Ja kako ti imaš neku državu koji svi su vojnici? Znači u Izraelu svaki koji sigurno ima 13 godini je bio u armiju, znaš, završio armiju, radio je neki put u armiju. Ja mislim da oni idu dvije godine. Je, dve godine, ali svakog, žena, muškarac. Žene su više za TikTok. U vojsci je na TikTok. Lepo izgledaju tamo, sa automata, znaš, majzera. Katastrofa. Ja mislim, puna katastrofa i znaš to malo kao see up yourself, znaš, ono, misliš si toliko siguran u svoju silu i dobiješ tako iznenadu. I rezultat se vidi, koliko su poginjeli su 1000 ljude, ono, imaš hostages su uzmeli. Da, da. I reakcija je bila spora, ja nisam poverao, nisu mogli da se organiziraju, bilo kao what do we do, šok, znaš, ono, bilo je šok. A šta kaže CNN, zašto su tako spora reakcija bila? Nisam čitao, da znaš, ali... A što ti misliš što je bila spora? Oni žive okruženi muslimanima već 100 godina više i Arapima i non stop im preti nešto i ovo i ono. I jedan put se desi ovako nešto, niko nije spreman. Niko nije ovo, niko nije ono. I šta ti kaže mozak, zdrav razum ti kaže bez čitanja vesti? Je li tu sve normalno ili nije normalno? Budale. Pa nije, ko je budala tu? Armija. Pa, izraelski. Misli da na Izraelu. Kažem, oni su... Kako mogu da budu budale? Znači, mislim, sljedeći mjeseci će se razbere šta je bilo, ako oni kaže, sigurno će pokrije sve, ali... Isti, kome vjerovati? Ajde, gle. A to ne znaš i šta da veruješ, oni neće da priznat. Ajde, gle ovako, znači mi pričao nešto što se desilo... Zato ja kažem, ne volim da komentariš na to što se desilo. Jer ti, ako hoćeš da znaš zašto se nešto desilo, moraš da znaš čitavu istoriju iza svega toga i ovo i ono. Ti si rekao da istorija toga traje koliko? 10 godina ovo ono. Desetine. Evo, desetine. Ajde, ja ću probam što kraće, da objasnim i bez nekih imena sad, jer sve to možeš da provjeriti na internetu. Ali, taj problem je nastao onog trenutka kad su odlučili da naprave tamo izraelsku državu. I to svi znaju. A otac te izraelske države je bio neki jevrej koji je živio, ne znam ja gde, i 896, ja mislim, napisao neku knjigu gde on otprilike tu ideju, tada je taj cionistički pokret krenuo, on je napravio tu ideju da se oni nasele na zemlji Palestinaca, u Palestini. Oni su posle toga Jevreje u Europi krenuli da lobiraju, pošto su oni stvarno bili progonjeni od strane svih u Europi, razumeš, nije bilo sigurno i oko te ideje su se sabrali i preko Engleske su dobili tamo svoju državu na kraju. Kako preko Engleske? Engleski premijer 900 i ne znam koje godine, to je bilo oko Prvog svjetskog rata negde, je kraljici ili parlamentu iznio ideju da se palestinska država napravi na teritoriji Palestine. Jevrejska država. Jevrejska država. Šta sam rekao? Palestinska. Palestinska, izvinjavam se. E sad, kako Englezi tu? U Prvom svjetskom ratu, kad se delila teritorija, pošto je to bio rat, razumeš, Otomanskog carstva, Austro-Ugarskog carstva, Engleskog carstva i tako dalje. Kako se to zvalo? Napravili su neko telo koje je odlučivalo kako će se podele zemlje posle rata. Gubitnika rata. Kako se zovu? Engleska je preuzela
Jest. Teritoriju Izraela nakon Jest. Prvog svjetskog rata. Nije to teritorija Izraela, to je teritorija današnjeg Palestine. Izraela. Današnjeg A kako su oni to uradili? Znači oni su dobili jurisdikciju tu. Te sve, ta sva teritorija, zato oni danas nisu u dobrim odnosima, ta sva teritorija je bila okupirana Otomanskim carstvom. I Englezi su obećavali ovamo Izraelcima državu na Palestini, a Arapima svima tu i njima i ovima drugima independenci ako podrže Englesku u borbi protiv Otomanskog carstva. I zato su zaratili Arapi sa Turcima. I na kraju se rat završio. Oni su tu taj plan krenuli da sprovode u delo i doseljavali su Jevreje. U to doba ih je bilo jako malo. Tu je stanovništvo većinski bilo palestinsko. I to ti je krenulo... Zar nije njihova priča da su oni prvo protjerani odatle? Ne od Palestinaca, nego jest, od davno, biblijske, da. I na tu kartu su igrali... i neke godine. Na tu kartu su igrali ti Englezi, razumeš, predstavljajući to svom narodu tamo i političar i ovo i ono, da je to biblijski narod, da on tamo treba da pripada i tako su oni podržavali to. Da li je to tako bilo iz časnih namera ili zato što je to bilo lobirano od strane Jevreja, to... Ljudi nek sami donose svoje zaključke. Reći će nam. Ali hoću da kažem... Šta radi kada šta se tu desilo, recimo 47. kada je to u Ujedinjenim nacijama bilo dogovoreno da se naprave dve države, tamo palestinska i izraelska, da se podeli ta zemlja, gde su Izraelici tada već imali možda, ne znam, opet su bili u manjini velikoj tamo, ali su dobili više od pola te palestinske zemlje. A sada je u njihovim rukama 95% više zemlje. E sad, ljudi trebaju da shvate kako ideš u 100 godina od tvoje zemlje do toga da živiš u pojasu Gaze, u West Banku, imaju neke 4 erije svoje, gde nemaju nikakva prava, čak i kad imaju državljanstvo izraelsko, pošto imaju neki palestinci koji priznaju sve to, razumeš, i oni nemaju ista prava koji Jevreji. I ti ljudi su pod terorom određene vrste, razumeš, i ja ne opravdavam nikako nasilje ni prema bilo kome, ne zuzivam ja strane, ali taj sukob ne može se gleda samo što su oni sad, pošto smo pričali, tu niko ništa nije znao, a 5.000, 10.000, 15.000 raketa su u zemlji koja je okružena, kojima je bezbednostna, treba bude uvijek na najvećem nivou, oni to nisu ništa znali ovo. No, toliko se meni opet čini da sve ovo neko igra, sve neka zebancija sad, kome će da šalju sad oružje, sad je pitanje u NATO, da li će šalju Ukrajincima, ali će šalju Izraelcima, ne mogu jednima i drugima i ovo i ono. Stvaraju se konflikti bez ikakvog razloga, ti si sam rekao, to treba bude branjeno, gde se ta naseljena neka mesta, jevrejska granica sa pojasom Gaze, ali tamo bi očigledno dobro, neko pušten da ko je, radi. Ko je onda bio prvi na toj zemlji? Znamo li to? Ili koje informacije vi imate? Koje informacije ko je prvi bio na toj zemlji? To pričamo od kako možeš da ideš unazad koliko god hoćeš, ali nema tu šta. Evo ti najnovija naša istorija, ako ćemo gledamo. Tu su Palestinci bili 96% većina pre 100 godina. Možda nije 96%, pre 120 godina su bili, Jevreja je bilo jako malo, ali su bili tamo, živjeli su, niko ih nije dirao. Tako da nije da su bili proganjani, ne znam, to je ova možda novija, jesu, da. Ali nisam uspio da nađem neke informacije da su bili proganjani u ta doba. E, oni su Jevreji tražili negde da dobiju svoju državu, razumeš, bile su neke priče oko Ukrajine, tamo i ovo i ono, šta ti ja znam, ali... To je izabrano iz nekog razloga, najvjerojatnije zato što je blizu njihove prapostojbini. I od kad su ponovo krenuli tamo da se nastanjuju, vodili su mnogobrojne ratove i rezultat svakog je bilo nasilno iseljavanje ili iseljavanje od straha lokalnog stanovništva i preuzimanje zemlje od Izraela. I to se tamo radi zadnjih 100 godina. I možeš ti paralelo da povlačiš i kod nas, i u Ukrajini, i ovamo, i namo, a svaka priča specifična. A ova, znaš, pričamo, ono što se desilo je užas. Ginu sa svih strana, ginu deca, ginu i
kome to odgovara, odgovara, kome to odgovara, odgovara ono kom odgovara haos, kom odgovara rat u svetu. A to su oni koji proizvode oružje, to su ovi zapadni... Rusija. Rusija. Oko toga ćemo diskutovati. Diskutujemo u Brazilu, kad se sve zna u Brazilu. Ja sam nešto gledao i čitao, pripremajući se za ovu emisiju. Bilo mi je zanimljivo taj jedan podatak da je, ne znam koje godine, David, to možda ti bolje znaš od mene, David i Mozes ili koli već, prešao ovamo iz Egipta i odšao u Jerusalim. Stari zavet, to mi nije omiljena knjiga. Ne, da, ima preferencija. Ne, ozbiljno. Ovo je ono što sam ja, pripremajući se za ovo, našao. Znači, David i Mozes su došli tu i kao tu su napravili prvu kao jevrejsku državu. To je Jerusalim, Burazur, nije tu... Da, Jerusalim. Da. A onda, tek početkom, i kada ne znam tačno koji je broj, ali 600 ili 10-a možda, naći ću klip pa ga možda ubacim sad, 610. godina poslije Krista, kad je počelo Osmansko carstvo to da preuzme, onda je došao islam i sve ostalo preko. E sad, da li je taj Izrael bio ovaj današnji Izrael ili neki drugi, nemam pojma, razumiješ. Ali onda to traje pod osmanskom okupacijom toliko i tek nakon Prvog svjetskog rata, znači koliko, 1300 godina kasnije, tako? Da, 1300 godina kasnije mijenja se gazda teritorije. I onda je sve u zadnjih 100 godina. Tako da... I sad kad pogledaš, brate, istoriju... Ja mislim su se sjebali malo Englezi, znaš. Oni vole da radi malo world politics, znaš, da deli zemlje i to su radili. To su jedno od najvelikih imperija. To su, misliš da su se naučili kako treba da radi. Ali mislim, a to je jedan primjer koji su... Nisu uradili baš kako treba, znaš, ono su se, provalili se, znaš. Ok, dobro, uradili su taj državu. Da li, ko je bio prvi, koji drugi, znaš, oni veliki sile uvek su uradili šta oni hoće da rade, znaš. Ošte od načalo istoriju... Šta njima odgovara, da. Da, šta njima odgovara. Ali, šta su uradili sad je, na mjestu da napravi dve države i da kaže, ok, vi ste u ovaj čošak, vi ste u ovaj čošak, znaš, u ovaj granicu i ne dirajte se i to, a to nisu uradili. E mislim, to je fundamentalni problem na celih taj problem. Da bi, ok, oni bi bili ljute, znaš, ove Palestince, jeste, oni uzeli nas pola državu, ali ako oni odrano, znaš, tamo, posle Prvog svjetskog rata su rekli, ok, vi ste tu, a oni nisu uradili. Rekli su, jeste Izraelci, vi ste tu, a na Palestinci su rekli, pa vi ste nikad, znaš, ono, kao ne dobijete državu, pa imate nešto, pa živete u taj čošak. Posle kako je taj čošak otišao ispod izraelski kontrol, nemam ja pojma, ali nikad nije dobra ideja jedna kultura da kontroliše različna kultura. Znaš, ono... Tamo je apartheid u toku. Tamo je apartheid u toku, oni njih tretiraju ko građane drugog reda, ukidaju im najosnovnija prava, ubijaju ih u pojambu razvoru. Zašto to rade? Jer ja gledam ovako i prosječni jevrej sigurno ne podržava te neke stvari, nego sve te ljude boli kurac, idu na posao, idu u školu, ovo ono, jevreji, palestinci. Ja kad sam vidio paraglajdere Burazoru kako preleću ono, i sad, de ti, ti su Hamas kao pojas Gaze, ovo ono, žive najveća gustina, veća od Bangladeša, stanovnika po kvadratnom kilometru, ovo ono, de je on tu vežbao, brate, paragliding sa puškom, brate, pripremao se za ovo. To je to, brate, nego to je očigledno izvedeno. A dobro, imaju granicu vamo sa Egiptom, može se pređi u Egipat vrlo lako. Brate... Samo ne mogu sad izgleda, ne mogu prići. Ne mogu, da, sad ne mogu. Ma mogli su, sad, da imaju paraglajdere, možda bi sad mogli Burazu. ne, vi ima... Užas, brate. Pa gledaj se... Izraelci su bacili ove leaflets, upozorenja da napuste Gazu, da Palestinci napuste, civili da napuste Gazu, da će oni, kad naš uđu u kopnenu ofanzivu, da će sravne sve sa zemljom, kao da civili izađu. Civili su došli do... egipatske granice i Egipat im ne da unutra. To ne razumijem zašto. I sad taj narod tu nema smešten, u tome, niti ima neko nadzora nad tim narodom, ono kao UN, da ih nahrani, da nešto, nego narod ono izašao iz jednog zla, sad ga ovaj ne pušta da pređe,
To je to. Pravu priču mi ne znamo. Mi vidimo šta se dešava, kako oni kontrolišu tu situaciju. Zato sam vas i zvao da sačuvam. A brate, ja sam Đuru zvao, Đuro bi mi rekao, ali... Da, Đuro. Bio zauzet, brate. Da. Ne, to mi nije jasno. A recite mi ovo. Da li može taj sukob dole da nekako aktivira neki sukob kod nas? Ja mislim će malo haos generira još haos. Vidi, počinio tam ovaj mali Putin da radi nešto, malo haos, znaš. Sad oni, teroristi su dobili malo kuraž, još malo haos. Da li će se to razleje na drugu stranu? Znaš, ovaj, ja to podkrepim Bogi, kako kaže, znaš, ima ljude koji imaju interes o to, ali, znaš, ja malo verujem ili malo kažem da je kao oni koji vole ovaj sad šta je red u svetu da promeni to, oni mora da generiše više haos, da može od ovaj haos da nagradi novi red, da napravi novi red. Mislim da znam šta želiš da kažeš. Neko je započeo i ovaj haos sa strane. Ja mislim neko ima, da. Mislim da nikad je započeo, ali znaš, ono stavlja malo drve u ogan, znaš, da kladi ogan, da bude veći ogan, zato što to njego to odgovara. Neki ljude kaže to su firme za oružje, to jeste. Oni, biznes je biznes, to jeste. Ali ti takav haos, znači oni teroriste, ok, otišli su, izbili su 1000 ljude. Oni moraju da znaju u svoje glave će to je garantirana smrt za njih. Znaš, Izrael ima jedno od najmoderniji armiji, znaš, Amerika gura jako para i tehnologije tamo, oni imaju svoje tehnologije. Oni imaju atomsku bombu, prijatelje moji. To jeste. Nisam čuo šta sam. Atomsku bombu. Kaže imaju atomsku bombu. Ko? Izrael. Neoficijalno, oni ne kaže, ono ne priznaju da imaju, a se priča da... A džabu, ma nemaju, će da je baci, možda je baci samo na Iran. Može, pa te bra, pa za njih im i treba. Ne može da baci na Gazu, stradeće i oni. Ne može, ali ne, neće da baci bombu. Za njih imaju jaču dve pračke, brate. Ali oni imaju više od jednu bombu, niko nema samo jednu bombu. Jedna bomba, ono kao sam gledao u jedan film, kaže jedan, mene ne me je strah od ovaj koji ima 50.000 bombe, znaš, strah me od oni koji ima jednu. Ne mogu više, upali. Znaš, oni koji ima mnogo bombe, oni ne bace to, znaš, ono, to su ti defensiv, ali... Ali vidi, da se reši, ok, oni su jeste terorista, jeste hoće da ubije ljude, znači ludi, hora. Dobro, Hamas. Čekaj malo, oni su terorista, čekaj malo. Čekaj, ne kažemo Palestina kad kažemo Hamas. Ne, ali sačekaj, samo malo. Kako su oni terorista? Po kom? Mislim, ne branim ja nikog, meni je žao, kažem ti. Kako ti je definicija jevreja na terorista? E sad ovako, da te pitam, znači evo sad smo pričali o istoriji. Dođe neko, krene ti krade zemlju, isteruje ti ljude i ovo, ono, ti se buniš protiv toga. E sad, popularne mere, nikad nisu da ubijaš nekoga, ali i sad tebi kažu, ti si terorista, brate, ti se boriš da bude onako u tvojoj zemlji kako ti želiš da bude, brate, jer to nije svačije pravo, brate. Dobro, ali počinjen je vrlo jak zločin nad civilima. Jeste. I to je terorista. Ne, jeste. Ali opet ti kažem, to su samo neke glupe igre. Da bi se to opravdalo posle ovo nasilje što će dođe. Oni su srušili burazoru, ti gledaš zgrade u najnaseljenijem, ko smo već rekli, prostoru na zemlji. 4, 5, 6, koliko zgrada možeš da vidiš, samo padaju kukule od karata. Šta su te zgrade, brate, šta unutra niko nije bio? Jel znaš za upozorenje? Brate, ne, ozbiljno te upozorenje pitam. Tad nije bilo. Ne, ozbiljno te pitam. Da. Ja nisam znao do neki dan. Pa to i Rusi rade, to Rusi rade Ukrajini burazoru, svi to rade, bacaju led, da. Da, lokalne radio, one amaterske stanice, sve to. Ne to. Tačka, letke, ovo ono. Ne, tačka. Bace, i vidi se i na onom prvom snimku kad padaju te zgrade. Izraelci bacaju, kako se zove sad mi stade? Letke, brate. Ma nije, bolan, sačekaj. Ne, bolan, sad. Prva bomba koja padne na vrh zgrade, ne uništi ništa. Prva bomba je kao petarda. Aha. Napravi veliki bum, ništa ne uništi, samo eksplodira i napravi zvuk. Da. A to je to upozorenje. Nakon određen 2, 3, 5 minuta, nemojte me držati za riječ, ima tačna minutaža,
ide ravnanje zgrade sa zemljom. I kako ti to zna, mislim, valjda šta to oni naučili? Ne, to praktikuju već duže vrijeme i kad god padne, to se ja, prvo se kaže valjda javi vlasniku, to je iz izraelskih da se ja... A kao warning ograd. Shot? Kao da. Warning shot da... Prvo se javi vlasniku zgrade, nađu vlasnika zgrade, njemu se javi da će ta zgrada biti targetovana zato što oni imaju informaciju da tu taj i taj nešto radi. Nakon toga pada ta granata upozorenja da se svi civili izađu iz te zgrade i glupo da reći 60 sekundi, ali ne može 60 sekundi da izađe iz zgrade. Ali vjerovatno je 5 minuta, ne znam. Onda padaju one bombe koje ruše zgrade. Znači, nikom nije to bilo, nisam znao da postoji. Nikog nije bilo u tim zgradama, brad. Ne, ne, ne. Ma znam, zajebam se. Kažem, ovo sam saznao sad kako je ovo počelo i baš sam se ono iznenadio, čuju bombu upozorenja. Ja to nisam znao. Jer ako je taj što ga targetuju tu, pa i on će da izađe, znaš. E to sa što isto interesantno. Ali vidi, uvijek ti kao imaš terorističke organizacije, kao Hamas, koji žive u neka situacija u koja... Dira tvoje. Nije da dira moje, brate, nego... Dira tu, Hamas. Koji žive u državu, recimo, u environment, znaš, koji imaju probleme, znaš, oni ljude... Sad, Palestinci imaju velike probleme od Izraela. Ja mislim, Izraela nisu neki nevinne, znaš, i oni uništi nevinne ljude i oni, znaš, nisu baš... Angels, znaš, da. Nisu baš, daže nisu i blizu angels, znaš. Ali, problem će od takav environment i ovaj environment počinje da čuva taj teroriste, znaš. One stane kao heroje, znaš, za nekoj... Kako bi ti rešio to, kako, brate? Kako je bio... Pa vidi, kako bi rešio, e tako. Kako bi rešio taj problem tamo, brate? Kako bi rešio problem tamo? Pa ja to što sam pričao na početku. Ja bi otišao i bi završio šta su počinjeli Engleze. Ja ne znam oni šta su se, sigurno su se napili u taj večeru kad su rešili da se bude izraelska zemlja, ali moje rešenje bi bio ne easy, to ništa nije easy u taj život, ali samo jedno rešenje može da ima. Palestina mora da dobije svoja independent država. Da. To nema drugo rešenje, bez da ima izraelska. I svaka rezolucija UN-a, ovo, Savjet bezbednosti, to piše. To je već dogovoreno. Da, šta samo nikad nije sprovedeno. A. Ko svaka rezolucija kaže da tu moraju biti dvije države. Ko zajednica srpskih opština na Kosovu. I kao pričamo... Za to imam jedan komentar, neće se sviti. I kao pričamo za UN... Ma ni to ne treba da bude. Hoću da se vratim ja da komentarišem za taj UN, zato što to je velik problem. Ja sam dobio mnogo dobru statiju, za to su napisali, znaš, online analiza. Najvelik problem sad u ovaj world order i sve je taj security committee u UN. Zato što imaš tamo kao 7 države ili koliko su 8, od taj 8, 5 su ti permanent members. Veto. I oni imaju veto. I taj veto je najvelika glupost u istoriju, u celu human history, u celu istoriju. Ja mislim da... Zato što... Čekaj. Oče sad, ovo ima rezolucija, jeste. Ja sam 100% siguran na taj rezolucija... Sigurno ili Amerika ili Engleska, znaš, radi veto. Isto kao rezolucija za Ukrajine, znaš, rezolucija ima Ukrajine, nemoju naš Rusija da radi to. Koji rade veto? Rusija, znaš, ili Kina sigurno isto. Znaš, ako bude nešta, su južna, tamo su ove kineski stvari, znaš, tamo, Tajvan i to, koji će radi veto? Kinezi, i oni imaju veto. I sad UN ništa ne može da uradi, ima veto, ništa ne radimo, znaš, ono. Nije pravilno. Jel Izrael ima veto? Ne, nema. Izrael nema veto, ne. Tamo su samo, mislim, Indija. Da, pričali smo prošle put. Rusija, Amerika, Engleska. Kina. I još jedno, mislim, nisam siguran. Svi koji imaju jadrene bombe imaju veto. Izrael oficijalno nema jadrene bombe. Ali Izrael nisu bili strana u drugi svjetski rat. Sve što je podeljeno u drugi svjetski rat, oni su dobili security council. Zato što tad je bio UN organiziran tamo 47. godina, 46. koja je bila. Znate da ima slika? Znate da ima slika na... Naći ću sliku da postavit ću. Ima slika dolazak Jevreja 47. godine u Palestinu na brodu. Stoji kao veliki baner. Ima slika, vidio sam je. Njemci su uništili naše domove ili našu prošlost, tako nešto. Nemojte i vi uništiti našu nadu. To piše na engleskom, velikim slovima. Dolazak Jevreja u Palestinu. Teodor Herzl. Postavit ću sliku. Teodor Herzl, otac izraelske države, onu knjigu što je napisao i što je ideni tvorac bio, mislim, možda bio neko pre njega, ali od njega je to krenulo i lobiranje u Engleskoj i tako dalje. I prvi predsjednik Izraela,
šta god mu dođe. Ben Gurion. E, on je slikan ispod njegove slike. Teodor Herzl ispod njegove slike, on zakletu polago. Tako je to krenulo davno i tu su Englezi jednostavno pod lobiranjem odlučili da naprave Jevrejima, a ne znam koje su bile druge opcije, ja kažem, nešto sam čito slušao, da li možda bilo negde Ukrajina, ovo ono, ali su oni hteli Egipide tamo gde su preživjeli. Prvo je, vrlo interesantna taktika je ti da guraš Izraelce između svim muslimani, znaš. To mi je mene malo... Kao trojanski konj. Baš kao trojanski konj. Ja to, znaš, ono kao, gde će ih bacimo, znaš, o, tamo, znaš, ono, samo nek se muče tamo. Kao, ajde da ih spasimo tamo. Oni kažu da ima 10 miliona u Izraelu, mada ajde, kažu da ima možda 7 miliona ti izraelskih Jevreja. Egipat samo ima 110 miliona. Razumeš, oni su, a Palestinac ima isto toliko koliko ima Jevreja, kažu da su 50-50. Tako da, znaš, oni su tu... I kažem, nije ni njima lako, ali to ako ne može, znači to 100 godina... Nešto me nije... Danas sam pričao sa jednim prijateljem i kažem... kažem neko svoje razmišljanje. Kažem ja, to nije sukob Srbija, Hrvatska, Afganistan, Uzbekistan, razumiješ? Jermenija, Gruzija... Nije to sukob nekih malih država, bla, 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 osim Palestine... Tu se sukobljava Izrael. Jedan od najbogatijih država, najbogatnijeg naroda, najmoćnijeg, vjerovatno, naroda, lobiz i to, oni se sukobljavaju. I najbogatijeg. Kažem, kako oni, ta vlada Izraela, ne može da stade i kaže, alo, mi ovoliko dajemo za odbranu, za vojsku, za ovo, za ono. 70 godina živimo pod stresom naš, ovih napada. Ne valja, nešto ne funkcioniše. Koliko košta tvoja budućnost? Koliko košta ta država Palestine? Toliko. Odeš, šta je dole? Egipat, odeš u Jordan i kažeš, treba nam ovoliko zemlje. Plaćamo. Razumiješ? Evo ti donji dio Izraela, onaj ćošak, na primjer, ja lupam se. Evo ti ćošak, malo od Egipta, malo od Izraela, od ovog Jordana, platim, debelo platim, i onda zajedno ti i Palestinci pravite infrastruktura, puteve, škole, bolnice, sve napravite. Zajedno. Jer onda to dijete, palestinsko i izraelsko, zna za 50 godina da su to zajedno tate i dede radili i to je rješen problem. Ja ne znam koliko to košta, ali ako iko ima para, ja mislim da ima Izrael. Razumiješ? Jeste. Znači sjedi i onda nemaš plaćanje tenkova, nemaš plaćanje kak se zove, na Iron Dome, razumiješ? Znaš u čemu je fora? Da, koliko imaju aviona, bolo više nego pola Evrope. Sigurno. Razumiješ? E, meni to nije jasno. Onda nema posla. Da njima odgovara, da, ali nemaju oni, valjda nemaju, u stvari nisam to ne gledao. Nema posla, gotova priča. Nemaju oni proizvodnje municije. Možda imaju negdje vani, možda stoji na tim... E, to i meni mi je vrlo interesantno, znaš. Ali vidi, u... A to jeste, ne vidim poentu da... Za jednu stvar Bog je prav, znaš. Nema, samo za jednu? Ne, za taj aha, jedno. Dobro, pita. Za taj jedno će... Izgleda u svetu, znaš, onaj veliki kao sile, recimo, nemaju interes da ima balans. To mi je mene malo... Čudno. Malo čudo, znaš. Zato što vidi, problem u Afriku. Ne bi trebalo da ima problem u Afrika, ali tako nekog odgovara ili nikoga ne interesuje. Znači ima dve versije. Ili tako odgovara ili nas ne interesuje šta se ovaj crnci pucaju tamo, a tamo se pucaju mnogo. Šta bi bio problem? Guraš malo para, radiš učilište, staviš security force kako, znaš, kako K4 ili kako Rusi su stavili tamo. Wagner je tamo, jevi ga, treba biti. Sada. Pre toga ne, su, dobra posla. Pre toga su ovi tvoji zapadnjaci Burazoru došli, uzeli im sve što valja i ostavili da trunu u bedi Burazoru. Pa da, ali vidi, oni i sad se ratovaju isto kao... Nije naš, isto. Sad polako dolazi sve na svoja. Isto kao Palestince. Pa tamo su Freedom Fighters Burazoru u Afriku. I vidi, niko neće da reši taj polako, problem. Meni tam je najlesniji problem i najjeftini da bude rešen je u Afriku. Nikoji ovi zapadnjaci koji imaju pare, jeste, oni ne daju. Zašto ne daju, ne znam. Znaš, oni svi zato što kad se slože Afrikanci, nema više džaba dijamanata, džaba ovoga. To ti je to, prijatelj moj, taj tvoj ima zapad. Ima interes. Problem je samo što ja mislim da nema interes
samo sa jedne strane. Znaš, ovo kažemo, evo, interes Rusije je sad da počne rat u Izraelu. Da. Drugo je to, na primjer, to su sve ekonomski interes. Nije samo Rusije. Nije samo Rusije interes. Vidi. Znaš, nego je, sad lupam s brojima, 60% ruski, 30% od ovoga, 20% od ovoga, da, da. Stvar ne može 20%, 10% od da. Ovoga, razumiješ? Po malo svima, svakog ne, gura. Nije čista slika. Amerikanski koji, koji radi oružje, oče još jedan konflikt da guramo, znaš. Da. Ono, ti prelaziš polako na stranu istoka, prijatelje moji, tako da dobro ideš. E, recite mi ovo, šta vi mislite, i ti sad počiniš. Evo čekaj, samo da, da izvini, pošto nisam stigao za tu za ideologiju, što ti kažem, piješ, jer ti kažeš, brate, da ono, da se dogovore da levo, desno. Ovdje što su pričali, Amerika počinje ratove i Engleska radi ekonomskih interesa. Ovdje su ideološki interesi posredi zato što Palestinci žele, evo sad zamisli si ti glavni Izraelac, ti si glavni Palestinac i ti želiš da ti daju pola Jerusalima, ti to nećeš da im daš. I tu nema dogovora, od vas dvojice sve počinje. Poslije toga šta se dešava, a kamen spoticanja nije, da li će ovoliko ljudi, da li će ovako. Da bude naš. E pa to je, možda da se promeni, možda da se promeni ovaj, onaj ko odlučuje, pa jer ja mislim da bi tim svim ljudima draže bilo da žive u miru i izobilju, nego da se kolju i da se rokaju i da im se ovako, da im upadaju ljudi, razumeš? Pa kažem, ovo sad što se desilo, i sa jedne, ovo sad, prije deset dana, i sa jedne i sa druge strane je najjače gorivo za ekstreme, pa da. Znaš, koji će tek da napravi problem za 50, 20, 30, kad odrastu. Oni klinci koji sad gledamo na televiziji, oni će ovo da pamte i da vraćaju za 20, 30 godina. To je problem. Što ti stalno i u liniji. Isto kao problem u Jugoslaviji, znaš. Da. Svi pamte još šta je bilo pred, znaš, ono, 40 godina. I sad oni će, ovaj 1000 ljude koji su umreli sad u prvi dan našo atako, to će se sigurno čim naš ovaj pametnice i sve i će piše sve u knjige. Da, naš, da, da. Ono, šta je bilo početko na najveliki rat u zadnjih 100 godina u taj region. Neće. Će bude to. Vidite, revenge je velik problem i ja mislim, vidi sad, ono, zbog je se, znaš, zezamo malo naš istog zapad, znaš, ono, istočnu ideju, ali mora da bude jednu ideju. Znači, to uvek se vraćamo opet na početku, znaš. Ne može, ti dobro imaš jednu, drugu, znaš, ono, svakog ima svoj interes i benefiti i to sve, ali tačno šta ste pričati s tvojim drugarima? Zašto ne može da se kaže, ok, dobro, vi će dobijete državu, samo nemojte nas zezate, koliko pare hoćete, evo vi toliko pare. Zajedno evo, da pravimo. Zajedno će, budemo drugarima, znaš, od nas tehnologiju, vi će radite, znaš, i ovo. Znači, imate svoj kontrol, znaš, ono, i ali mora da garantirate ovaj teroristima treba da izbacimo, znaš, ne može to da se, to da se podržava i vidit ćemo kako je, da radimo zajedno, isto kao u Evropu. Vidi, mislim, Evropa je najdobar primjer European Union za kako radi ta ideja kao smo zajedno. Zato što ja svima kažem, ok, dobro, ovo je East, West, First World War, Second World War, ali European Union, koja je amerikanska ideja, ovo je garantira u zadnji, koliko je veće, 80 godini, najveliki mir u Evropu koji nikad nije bilo u istoriju, znaš. Tamo su se, znaš, ovaj, Nemci protiv Francuzi, znaš, Španci protiv Portugalci, Španci protiv Francuzi, Englezi protiv svima, znaš, ono, levo, desno, Poljaci protiv naš Nemci. Ma svi su Švabe napadali, da. I Švabi protiv svima. Nema tu... Ali sad svi je samo kapitalizam. Znaš, ono, svi smo zajedno. E, mislim, to može da bude s Izraeli i Palestincima. Znaš, treba da tako da bude. Svakako ćeš da živiš jedan pored drugog. Svakako. Yes. Znaš, ne možeš sad da ih uzmeš i da ih prebaciš u Japan. Nemoguće. Ni jedne, ni druge. Da. Kolektivna promjena svesti. Najteža stvar na svijetu. Ne. To je jedino što može da spasi, jer... Evo o čemu pričate, to može se svede otprilike na to. Jer ako smo mi, pošto nemamo dokaz da postoji bilo gde drugde ovaj, život u našem univerzumu, ako smo mi, znači, najbolje što ovaj univerzum ima da ponudi, onda neko treba da ugasi svetlo, brate. Jer ljudi ratuju, brate, eto sad vidiš oko te neke teritorije ovamo, onamo, a koliko se ja razumijem, brate, u nešto i u ovoj zemlji
će dođe kraj, brate, razumeš, a oni se dele, jedu govna. Ovoj zemlji će da dođe kraj. I ovoj zemlji, brate, sve... Ma ne ti misliš? Ne ti, brate. Ma nema šansu. 100%. Nemoj da mi mračiš tu sa tim. Ne, ne, slušaj, ne, ono što ja tebe ću kažem. Tamo sam setup studiju. Ima ne, ono što ja tebe ću kažem. Ti kad pogledaš, Google, recimo, pare, koliko Amerika izdvaja za vojsku, koliko Evropska unija, koliko svaka zemlja, te pare kad zbrojiš i kad vidiš koliki je minus tamo negde na tim računima i to se sve izjednači. Ali, brate, taj baja koji proizvodi oružje, on je tu kad se odlučuje o miru i o ovome i uslovima i o ovome i onome, zato što on zna, ako je mir, dobra biti neće, burazir. Tako? Tako da, znači, gde god se nešto odlučuje, oni su tu i to su sve te poluge već ušli i ovladali, tako da mogu da krenu rat i da ljudi neće rat. Ljudi neće rat. Ljudi postaju svesniji da rat, brate, nikom ništa dobro ne donosi. Ljudi neće rat. Ali onda isceniraš ovako nešto. Joj, upadaju s paragliderima, pucaju, sad ćemo mi njima da jebemo kevu i onda kreneš, rokaš i ovo i ono i onda CNN, brate, jao, teroristi, jao, daj da uplatim 50 dinara za Palestinca, za Izraelca, za koga god. A brate, mažu oči, prodaju oružje i zato, brate, Coca-Cola ovde košta, brate, $5, a u... Dođeš mi 10. 10, 5 i 5. Pričat ćemo. Znači, brate... O čemu mi razgovaramo, brate? Zašto je počet ovaj rat? Zašto ko šta ko želi? Kako se reši mir? Nema jednostavan odgovor zašto. Pa nema. Svako ima neki svoj razlog. E, ali veštački početi ratovi... A koji je postao... Prirodno. Prirodno. Pa prirodno je, pa ima, brate, nije neki sija. Misliš? Koji je počeo prirodno? Šta, dođem ja i kao, a, bum. Brate, ovo je zašto? Moje... Beži, ne, ovo je moje, ja sam prvi došao i kreneš. To je vještač. Tako, to uvijek tako je. Ajde da mi ovo odgovorite. Po vašem mišljenju, koje druge zemlje će se uključiti u ovaj rat? A može pa da piša mi se, brate. Hoćeš da piškiš? Mm. Sad si ga pitao za zemlje i on zna što koje zemlje će ide ti sad, kaže. Ide sad da izgugla. Ide sad da traži nešto. Pazi samo kablove. Nemoj zaboravite. Nemojte zaboraviti da pratite AC Media YouTube kanal. Šta mislite, koja će još zemlja da se uvuče u ovaj sukob sa strane? Ja znam da Bugarska neće sigurno, brate. Potpisat će odmah. Brate, mi smo daleko. Mi smo Evropska unija. Mi već radimo za da, vi se jednu, ne pitate. Vi se ne pitate, da. Da. Ne, ozbiljno. Pa već se uključilo, šta pričaš? A pričaš za taj konflikt u Palestinu i Izraelom? Da, ako da, ako da. Ako će se uključi neku drugu državu? Ko će se uključi još? Da li će se uključi dole Egipat, gore Lebanon, Iran sa strane? Da li će ovo da stane gdje sad? Mada je ovo, šta je danas, ponedjeljak, 16. oktobar, a izaće podcast tek za petak, ja mislim, veče. Bog zna šta se desi do petka. Do petka. Ali da li će stati... Na ovome ili će da bude mnogo, mnogo veći sukob? Koji nije mogao da se zamisli prije 10 dana. Pojma nemam, Boga molim da se ne širi više, brate. Ja mislim Iran ne smeje. Ali ja mislim ovaj koji su u Livan tamo dole, ovi drugi teroriste. Lebanon. Pa ne de Lebanon kao država, ali koji su, znaš da su Lebanon, imaš... Hezbollah, je. Ja mislim Hezbollah. Oni Hezbollah... Ja mislim oni hoće. Da li će bude... To se ne zna, znaš. Ja, ali vidi, sad su došli Amerikanci, ja mislim, tamo dva, će... Dva broda. Dva, a to nikad nije, sigurno nije bilo od drugi svjetski broda. Rat. Brodove šalju, a? Dva broda. Ne broda. Šalju, poslav. Dva broja samoletonosači, brate. Ovi najveliki, najnovi. Gerald Ford i ovaj neki drugi. Kako se zove ovaj bolest? Eto ti, brate. Drugi ne pamtim. Eisenhower? Ne, nije Eisenhower. Je, taj. Je taj bilo? Je, taj je jedan od njih. Je. Znači, Eisenhower koji ti je malo stari i Ford koji je najnovi. Da. A znaš, ja sam čitao, znači, čim Amerikanci su to naš, ono, poslali tamo, to je nešto seriozno, zato što ja sam čitao za taj samoletonosači i to je neverovatna sila, kako da ga objasnim, znaš. Ja sam mislio, ok, imaš jedan samoletonosač, imaš neki brod da pomagne tamo i to. Imaš i 15, 20 Prate, brodova. To imaš 20 brodova, imaš ne. Submarines, imaš da. Dve submarines u svaki sve tamo. Ide zajedno. Kažu, sve ide zajedno. Je. Kažu, brate, da pa su da ti... se ne bi desilo ovo što se dešava na Krimu sa ruskom flotom. Pošalju jedan brod, ovi roknu sa čamcem i ode brod.
Pa to ne, to. Amerikanci imaju 20 broda i to su svi u, kao u krug obrali. To je to, ima Rus, da. Rusim pošalje, brate, kinđal jedan tebra i taj nosač aviona je otišao u kurac, brate. Ali imaju ovi što gađaju kinđale. Imaju, imaju oni gledali još ovih. Gledali smo na slike tamo. Imaju ovi, ovi imaju hipersonične rakete kojima ne može niko ništa. To je uopšte poznato, brother. Vidit ću. Da dođe do tog nekog opšteg balističkog rata, tu su Rusi pobjednici 100%. Rusi imaju 9 vremenskih da, zona. Da, ne gledamo, da. Rusi imaju 9 vremenskih zona, nešto bi preživjelo, a onda Amerike bi ostalo, brate, samo prašina u razoru. Oni imaju samo petu. Da, prašina bi ostala u razoru. Znaš šta mi još nije jasno? Ovo sad, što se grupisala ogromna... Če mi da krilo? Ogromna izraelska vojska na oko Gaze. Baš ogromno. Znači, tank do tanka, transporter do transportera. Jeste. Oni su dronom njih već napadali, sad. Sad u ovom napadu koristili su dronove. Za one kućice, izvidnice, da. Za... I samolete isto. Kako sad možeš da grupišeš toliku vojsku, toliku tehniku na jednom mjestu, kad jedan dron može da sruši tri tanka, razumiješ? Ako pogodi ovog u sredini, odoše sva tri, razumiješ? Kako tu nema rizik? Zašto? Nema rizik. Da li znaš da Hamas nema više dronova ili si donio nešto što ruši dronove? Znaš, mnogo mi nešto opušteno izgleda kao tu si. Stavio na jedan prostor ogromni broj vozila. Znači, razmišljaš svojim mozgom što ti treba, vidiš mnoge nelogičnosti što ti govori da ta oficijalna priča koju oni nama pričaju je gomila budalaština. A imaju dvije oficijalne priče, ja ne vjerujem ni jednoj. E, nego, zato sam im pozvao vas, eksperte, da... A ja ti kažem, brate, svojom glavom razmišljaš, ti si već na pola puta, ti razmišljaš CNN-om, tako da... ja sam na tretinu puta. Ti si na trećinu, 50% si neutralan. Ti se vratio nazad. 50% nisam. Ja odem kući, oni neka ratovaju. Vidim, oni nisu budali Izraelci, jeste, propustili su taj atako, velika greška... I to, ali oni su jedni od da li je moguće, ovo sam mislio reći, ili Izraelci imaju dojavu da ovi nemaju dronova, ili će ovi tek da puste, lupam, 100 dronova i da naprave tek vojni rusvaj sa izraelske. Znaš, ovo je bio napad na civile više, yeah. A sad je okupio, sad si privukao svu izraelsku, veliki broj izraelske vojske tu, i sad ćeš da pošalješ lupan 100 dronova i da ih digneš u vazduh. Vidi, ako imaš veće 100 dronova. Ako si imao onih 10.000 raketa i sve ono što si napravili, oni su napravili sami one... Da, ali vidi sad je veće kao počinje organizacija, to je malo različno, znaš. Ono, Izraelci nisu malo naivni kao Rusi. Nisu, nego kažem, opet mi... Je, ali vidi, ja mislim oni su se sad organizirali, znaš. Sad se priča s Amerikancima. Sad sigurno ima 10 satelita koji gledaju... 24/7 svaki santimetar. Zato što Izraelci imaju dronove. Oni nisu naš ono kao da nemamo pare. Sad sigurno gore šare ove Reapers, American Reapers i sve. Tamo sigurno nebe nad Palestina sigurno nema tamo veće ptice nema koje da leti, znaš. Ono su samo dronove sigurno. I oni svi gledaju, a ova je vojska koja se... Ja mislim najveliki problem u taj vojska je svi nevinni ljude, normalni Palestince koji žive tamo. Zato što kao prođe taj armija, a tamo ti je najgusti population u ceo svet, ti je najgušća. Da, ona je Gaza. Na našoj televiziji sam vidio, Gaza je bukvalno teritorija Beograda. Bukvalno, Gaza strip je, ja mislim, 360 kvadrata kilometara kvadratnih, a ovo je 350, tako nešto, nemojte. Mnogo blizu, ali Beograd je veličina i Gaze. Ili Gaza je veličina i Beograda. Da. Pa ti vidi, bato. I sad koliki oni, broj ljudi? I sad a koliko su tamo? Ja ne znam, koliko su u Palestini? Ono su 7, koliko su 7 miliona? Ne znam. Palestina 7 miliona, da. Nešto tako. Ali sad svi ovaj tankove i armija kao prođe unutra, to će bude katastrofa. Zato što no, oni su sad tako rešeni na revenč, na otmoštenje, i svaki koji mrdne će bude pucanje. Znaš da je otišao ovaj naš odavde, Avi Jemeni. Jel vidi? YouTuber ovaj. Je. Avi Jemeni je otišao prvi dan. Bravo. I on sad izvještava tamo sa linije i vidio, znači snima na nekoj autobuskoj stanici, ono dron prolazi palestinski. Ovako prolazi, znači oni se u Kenjel počeli da bježe. Ne, oni Iron Dome tamo i sve druge tehnologije, one će ih privati kao su gotovi. Kako su ga propustili prvi put?
On je ogroman broj. Ogroman broj, ne može 5000 ti da, znaš da... Jel ona njega prati, ovaj dom prati, raketa ispali se i ova ga prati i ide na nju. Da. Ali ti ako ispališ ni 10. Ali ti ne možeš da zarediš toliko brzo, zato što imaš 10 raketi, a posle 10 treba da doguraš još 10, znaš ono. Oni su znali šta ovi rade, samo su im još i pomagali koliko su mogli, zato što njima ovo koristi, da sad mogu da očiste i gazu. Sve tu duđu i da razruša. A oni hoće sad. Čuo sam i tu teoriju, ali mi ne ide. Ali problem je... To teorija, te brate, oni rade već 100 godina, uzeli su im su. Šta misliš kako su im uzeli? Evo, ajde, evo neko da mi objasni ovako priču. Ajde. Znači, pre te deklaracije, kada je već bilo 1917. godine, 90% ljudi tamo su bili muslimani. I skoro su teritoriju imali. Već, evo sada, ajde gledamo sada. Sada je kao 7,5 miliona Jevreja, 7,5 miliona Palestinaca, ali od ti Palestinci neki su u jevrejskoj državi, neki su ovako u Gazi, ovo što će da budu. Znači, njih imaš podeljenih. I ti sad meni reci, brate, kako to da niko to nije mogao da vidi, da spreči, da ovo da ono. Kako su oni došli prvo do ovde, da oni sad imaju 95% zemlje i da su jednaki u populaciji, kad su pre 100 godina, kada je bilo sasvim obrnuto. Kako su oni došli do ovde? Šta misli, ne znam šta čudi? Sad gadu... Povratkom, brate, znaš dobro da se pravio program. Ali teritorija, imaš... brate, e to, pravio se program, jeste kupovali dan, su danas, zemlju. I dan danas taj program funkcioniše. Ti ako si Jevrej u Australiji, ti trebaš samo da se javiš i tamo dobijaš određeni broj kvadrata, određeni broj ovoga, ovoga, onoga, sve ti je plaćeno, sve oni organizuju, samo da se ti vratiš u to je super, brate, gledaju svoje i tako i treba, ali kažem, brate, znači ovo ne koristi nikome. Kako, znaš, ljudi su tamo, ima ih koliko ima i ovih, nemaju svoju državu, nemaju ništa, brate. Nema ja ništa protiv Jevreja, brate, vratno, delo mi familija. A naravno da nemaš. Ovaj... Brate, to da mnogo se drugi razume. Imaju, to je problem. Ma, brate, nema niko, ni ti Jevreji, brate, ne verujem da njima drago, brate, što ljudi umiru, razumeš. Ali je fora u tome da, ako se neka politika vodi, ako oni imaju neki plan, oni to sprovode, a nama serviraju ovako neke priče, gde ti vidiš rupe. Evo, 5-6 pitanja koje si postavio, brate, to isto i mene zanima, brate. Ali mnogi ljudi koji te vesti prate, pogotovo ako su na CNN-u, su uopšte ne zapita ta pitanja, brate. malo CNN. Znaš da on gleda Sky News, on ne gleda CNN. ja sam samo Sky News, ja da vidimo sad. Ali gledaj, ali, znaš, puno ljudi ne pitaju ta pitanja, brate. Zašto se to, brate... Znaš, kome to koristi, šta, pa čekaj, ako je tako, da... on baš lepo si rekao, vrat, tih par pitanja što si postavio na mestu sva, vrat, i nema odgovora, vrat, kako ćete, znaš? Nema. E, to je problem, znači nema odgovora. Nema odgovora, i sad vrat. Ovaj nevini koji su, Izraelci su već platili, Palestinci sad će plate, i to, ali... Ali će bude sranje, Boredaru, sad će u Ukrajini da bude... Gusto, sad će vidiš, sad se malo menja sve to, tek je ovo počelo, ako ovo potraje, pitanje da loče. Da, moguća je ta linija Rusija, Iran, Palestina. Ima tu, naš, zajebano tu, Rusi podržavaju Arape, ali Jevreje isto, i tu je, naš, ima tu, zajebano to priča. To je završeno, to je najzamršenije. Velike se igre igraju, ja kažem, sad je, takva linija Rusija je zaglibila u Ukrajini, znaš, ono, stalo, sve i sad toliki NATO, znaš, stao u odbranu Ukrajine, sad je NATO podijeljen, ide vamo u Izrael, znaš, da pomogne Izraelu, ne možeš na dvije strane, ja kažem, ne možeš ti non stop imati toliko naoružanja da daješ. Znači, neko će morati da padne. Što bi rekao beogradski sindikat, selim se ko Palestinac, oni su ljudi, šta su oni njima uradili, ja ne znam kako tamo Žiko bude ali, normalno. Ali znaš šta, i West Bank sa Gazom nije u najboljim odnosima. Pa znam. Da. Razumiješ? Znam, pa to kažem ti, oni ja su... Kažem, ja ne znam zašto su oni odvojeni onoliko. Da i bolje kontrolišu. Ne, oni sebe ne, oni ne vole jedni drugi. Oni su ovi u West Bank su kao onaj pro Yasser Arafat, ono kao let's make peace. Zavadi pa vladaj Jevrejima. Pa dobro, brate, gledaj, evo... Sam logično postavi, kome to ide u korist? Ili ide u korist Palestincima, što su oni odvojeni, ne ide, ili ide u korist Izraelu, ide.
Njima ti bude jasno, mislim, samo gledaš, pitaš sam sebe neka normalna pitanja. Dobro, možda odgovara i Egiptu. Možda odgovara Siriji, možda odgovara bravo, Iranu. Bravo, ali ne odgovara Palestincima, to što je najbitnije u svemu tome. Jedni koji ne odgovara. Ali, kad smo već to rekli, isto slično, ne može biti isto, slično ti je i u Bosni. Ne znam koliko ti znaš, ali imaš kao Gaza, little bit, u onom trouglu gore u Bosni. Aha. Kako gledaš trougao Bosne, u gornjem onom ćošku prema Hrvatskoj, tu je kao muslimanska Gaza. Razumijem. Aha. I onda su sve Srbi Hrvati i onda opet muslimanski kao middle central part of Bosnia. Razumiješ? Opet imaš. Da, skroz odvojeno. I opet u ratu nisu bili zajedno, čak se i tukli. Ratovali međusobno. Znaš, ima takvih, ali ja sad na primjer znam zašto je kod nas. Znaš, tamo ostalo, ne znam samo zašto je Gaza i West Bank razdvojeno. Eto, vidiš. Ali znam da nisu u dobrim odnosima. Kao ja politika, da. Ja mislim da isto, ista situacija, znaš. To nekome odgovara. To nekome odgovara. Onima više koji su... Islamski svijet na mene mi je vrlo interesantan, zato što tamo, znaš, ono, imaš i šiiti, tamo i suni i šiiti. I tamo svi guraju na svoje strano. Niko ne gura... Znaš, ono, zajedničku priču. Nisu zajedničku, kao ok, jeste svi, Allah, ali jesu sad zajedno sve protiv Izraela. Znaš šta meni ne ide u glavu? Protiv Izraela jeste. Ja mislim, da. Izrael je jedna stvar koju ujedinjuje muslimani. Ništa drugo, znaš, oni se mraze, jedni ne voli drugi, znaš, ono je Saudi Arabija, ne voli Iran, znaš. Da. Iran ne bi trebao da voli Palestinci. Iran ne bi trebao da voli Palestinci, da. Ali Iran mrazi Izraelci. Mrzi više znači, Izrael nego... Automatski je protiv, znaš. Znaš šta meni nije jasno? I to može neko vas dvojica mi objasniti. Ti si ovdje da objašnjaš. Kako jedan takav narod koji je Jevreji, koji su toliko proganjani i ubijani u Drugom svjetskom ratu, mogu tako jedan drugi narod... To ime da, pravo ako piše da, i da... Ako iko treba da razumije Palestince, trebalo bi... Jevreji. Jevreji, jel tako? Nakon Švaba. Zato ti kažem, tu počinje i završava se svaka priča, nema tu logike. Ja mislim, to mene mnogo mi se ne sviđa, kao ti mnogo izmučiš jedan narod i ako nema tamo jak voice koji da priča mir, znaš, no, oni narod se naljute i hoće da vrati sve šta ih se dešava. A kad staviš u čošak, imaš šta drugo? Vidi, Izraelci, znaš. Izraelci, znaš, Nemci tamo su ih klali, brate, kao svjetsko prvenstvo. Sad oni su se oslobodili, sad kako hoće oni... svjetsko prvenstvo? Ne, kažem kao, znaš, nevjerovatno. Znaš, oni nevjerovatno je bilo tamo, znaš, ono, bilo organizirano, nešto drugo. Da, bio državni projekat. Da. Sad sam provalio koji je kriz za sve. Oni sad hoće da vrati. Oni sad vraćaju na Palestinca. Palestinca sad oni uguraju kao neki naš teroristima tamo. Sad oni vrati njih. Ne. I toliko mnogo istorije može da vidiš u narodi koji su misliš da su prošli od tada, a hoće sad da... A zašto je tako? Hoće sad nazad. Zašto nema to razumijevanje ovih ako ste i prošli? Ja mislim... Radi ovih koji prodaju oružje. Je li prokletstvo ili šta je? Ja mislim da je kao medija... Ja mislim da nije to baš u ljude, ali lako se u ljude probudi taj prokletstvo ako ima neko non stop da zvoči. Tačno kažu kako ti pričaš za CNN-a. I ti kao narediš svi medije Ljukaš, za ista stvar. Znači imaš rat u Izrael sad, naš ono, problem. I sad ti narediš svi mediji, znaš, arapski mediji, nezavisimi tamo kao finski. Putin umire. Ruski mediji. Kladit ćemo se kazati. I sad kao ti narediš svi i čitaš... Svi isto priču šalju. Ne, niko ne priča isto. Svi su različni, brate. Zato što i ovde. I ti jeste imaš plačeno, CNN. Ali ti ako čitaš, brate, Sky News i CNN u isto vreme, to je kao da pričamo za drugi zemlje, znaš. Posle kao pričaš ovaj arapski mediji, sigurno svi su, znaš, ono... Znaš, su ih našli su, bio je neki klip koji su pustili na jevrejskoj televiziji kao da su spriječili četvoricu terorista da naprave nešto na nekom putu, kao oni su izašli, ovi spriječili, a njih su našli, uhapsili i Al Jazeera sve sjebala to.
Znači, gledaš, znači, našli im one satelitske snimke i sve, i video snimke iz dronova, sve poslali. I napravili kao, izvolite šta se desilo. E sad, da li vjerovati tome, ali znaš, interesantno je da se vidi. Oni su izašli i vidiš kako izlaze. Izraelci idu sa tenkom, nakon ovoga, Izraelci idu s tenkom, mala ulica, šuma, vamo, šuma, tam, šumica, vamo, šumica, tam. I ova četvorica izlaze, predaju se i mašu majicama Palestinci. Da. Ili Hamas ili kogod daje, ne znam tačno ko je. I oni mašu kao predaju se. I dolaze tu do njih, jedan je već ranjen ili dvojica, ali dvojica su kao dobra i ovaj i sljedeća slika da se oni, znaš, eliminisani da sjede, leže tu gotovo uhapšeni, a u stvari pobijeni. I imaš video snimak iz drona kako puca u njih dok se predaju. Znači, ovi pucaju u njih četvorici i oni padaju poblih sve. Eto, da li iz straha, da li čega. Tišen, da. Ne, da, ali onda su im donijeli puške, stavili, znači Al Jazeera šta je napravila u ta dva minuta, znaš, baš ono kao this is what happens. Live, yeah, da. Kao live znači, verujem to da se to rešava. Rat je jebena stvar, ali onda kad se i desi nešto, ja krenu, ja ne znam kako bi reagovao da mi izađe neko iz šume. Razumiješ? Stvarno ne znaš u tom momentu. Da li ćeš, u moment konflikta da li ćeš povući, imaš pucku. Ono, ili ne, ako si strah, teo da je ubiješ, pucaj onda kad su na daljini, burazira, ne čeka da dođu skoro predali. Ne, oni su bili tu, brate, to je 20 metara. E, na 5 metara su ih pucali. Na 5 metara je pucao u njega. Znači od tu do... Da, odavde do ovog zida, da. Da, zida. Na 5 metara je pucao u njega i sve snimljeno dronom. A oni nisu znali da dron snim. E, za sve su krivi Englezi, to sam izvalio. A čekaj, reci ti sad. Obično. Iz Australije su oni. Sad što objasnim zašto. Teora, Jevreji su tamo, i to sam prvi bio spomenuo, Jevreji su živjeli tamo i pre nego što su Englezi odlučili da im pomognu da se vrate tamo. Znači, oni su već imali tamo ljude i niko ih nije dirao, razumeš? Barem... Jesu ovi odlučili da se Jevreji vrate tamo ili da se isele iz Britanije? Jevreji su prvo sami izrazili želju da tamo budu naseljeni, da nekako tu zemlju dobiju. Zbog Jerusalima, zbog stare zemlje tamo. To, da. Zbog stare zemlje. I onda je to nekako došlo od uveta engleske kraljice i engleskog dvora. Aha, pretpostavljam i zašto, zato što su iza te ideje stali vjerojatno bogati Jevreji u Europi. I onda je to tako krenulo. A ja kontam da nisu uzeli Engleze, da im pomognu, da bi možda uspjeli u toj priči. I da bi to moglo drugačije da se uradi. Zato što, kažem, oni su već tamo i bili, ali velika manjina i mislim da su došli u nekom miru što sad kažu dajte neke pare da se dogovorimo to da kupimo, pa da su tad otišli i da su ponudili neke pare da se dogovore, tad bi to daleko lakše vratno moglo se uradi nego da, sada kad si 100 možda godina. Možda mislim da može malo silom, ali sad kažem nakon 70 godina vidiš da ne može, da ne ide. Vidiš da jedan narod koji je bio toliko proganjan drugi narod. I katastrof. Pravi baš loš. Baš loš. I sad će neko ja sam da me mislio pljuje. Da ne može gori sukob od onog našeg i ovog sa Rusima. A vi sad će neko da me pljuje, fak je, ko zna zašto. I vidi ga, kaže, ova je priča proti... Ma, bre, uvačite svoje me za patku, pa to je to. Nisi ovaj plaćen političar. Žao me, ljudi ginu. A to ginu, brate, oni najdonji, naj... Sirotinja gine uvijek. Sirotinja uvijek gine. A to je... Šta to kaže je bio... onaj... Stvar, ostavit ću za kraj. Stavit ću na kraj podcasta jedan tekst. A sad su gineli i taki nevinni ljude koji ti ne možeš da si predstaviš, brate. Bilo je tamo neki techno rave. Oni došli na YouTube, da, brate, ono su sekli svi. A to ono rave koji ode, 23 godišnji, brate, naduvani, znaš. Izašlo je, ne znam koliko pratite Telegram. Ti si nešto govorio da pratiš. Strahoviti snimci na Telegram. Pošto ne može na YouTube, ne može. Neće... Na Telegramu može sve, kod Rusa može sve da se pusti. Pa ima i snimak ovi u, kak se zovu ovi, toaleti na Rave Paris. Oni su krio se u toalete, ove plastične. I, oni... I njih jedno 20-30 toalet i on samo ide i drrrr, na zatvorena vrata. Neverovatno. Sve sa GoPro, on snima i pušta. A ja sam čitao istoriju, brate, druga, kao, ima toliko mnogo horror stories, to, znaš, to je... Kako ti kažeš, to je evil, znaš, došu evil u ljudi, evil spirit i oni hoće da ode sad holy war ili ne znam kako ga zove. Ali imao jedna Australka, žive svoj muž i ne znam koja ili muž ili žena su Evreji
i živio tamo u kibuc. Oni imaju kao mali bunker, kao mali safe room. Znaš, nije neki skup safe room, ali ima. I onda se sakrili se u safe room i čatuje su svojim drugarima u Australiji, u Melbourne. Dehia. I ona kaže, jeste dobri? O, dobri smo, dobri smo. Dehia. I posle prekida internet. I posle oni čitaju, dobili novine tamo naše, ono ovo, oni ušli unutra i... Zamisli sam, kada je taj samo osjećaj dehia. Razumiješ? Jebem li ti sunce? I ti je na vrat, je. Mosad je samo jednom kiksnu i to je kad su im ubili oni u, u olimpijskim igrama u Minhenu, gdje je bilo. Ovo, ovo kažem ti, znači, užas šta se radi, to, znaš, samo da... Ne, ovo dobro... nije zapamćeno. I to je bilo stravično u Minhenu, ali ovo je, ovo, je, ovo je još gore. U Americi, to, ti, to su te neke priče u Americi, razumeš, i dalje ljudi, ono, kad neko sad priča septembar 11. kao da su neki Arapi kao udarili tamo u avion, a brate, evo, prošle koliko godina, većina to veruje. Isto se tamo sećaš, brate, da su tu isto neka deca bila koja su kao uzimala časove letenja na Floridi nekim dvokrilcima i sad su oni dva jumbo jeta dodara vam. I ljudi to progutaju. Da ne širimo temu na 9-11. Širimo temu, brate, ljudi, ljudi gutaju gluposti. Nemoj da širimo i temu dok, na 9-11. Nemoj da širimo ne bude, temu. Ne, ne, ne. To je drž poenta se, samo se da, Izraela i Palestina. Poenta samo da ljudima prodaju priču. Ljudi lože. Svi, Bogdane, to smo pričali za Ukrajinu i Rusiju, svi prodaju priču. Prodaje priču i tvoja strana crvena i njegova plava. Samo je pitanje koja te više odgovara, koja, koja će ti ući lijepo uši. Ništa drugo. Nema one strane koja kaže aj, fucked up, razumiješ? Ali sad ćemo im jebat mater. Nema te strane, razumiješ? Nema te strane. Nego će ovi napraviti... E, na primjer, ova sad priča što sam rekao za Al Jazeera i ova čet... Palestinci će to iskoristiti da 104 kuvara u izbjegličkom kampu ubijena, razumiješ, a ovi će reći da 100 terorista. Ista da, priča. Da su izbili 20 ljude. Da, da, da. I ovi ganjali kroz šumu dva dana i sad i naš. I dok ne postoji ta treća strana, nema nama dobra beta. Treća strana se zove IC Media, novi podcast. E. Tako to. Treća strana, brother. You heard it first on IC Media. Ovo, ajde da privodimo kraj. Kako ste gledali na ove proteste ovdje kod nas u Australiji? Ja, brate, iskreno, bili su Palestinci na što su radili. Ne znaš? Tako? Ne. Dobro, ti? Ja sam malo gledao, gledao sam Palestinci koliko su slavili, znaš, taj ataka. U Sidney i... Ne znam u koji grad, sam gledao samo malo, znaš, ono, čitao sam nešto novine i e, to je problem. Tačno šta smo pričali mi za ovaj extremist situation i no revenge, znaš, na drugu stranu, šta si ti dobio pa sad hoćeš da vratiš. I to da, ja razumem oni da imaju i u svoju boljku od šta je bilo tamo, znaš, šta su Izraelci radili njih. Ali ti da slaviš kao su umreli 1000 ljude, i to su nevini, nijedan nije bio vojnik, sigurno su umreli 100 vojnika. Ali. Jeste, bilo vojnika, ali većina da, bila... Da, jeste, ali bili su 100 vojnika, recimo, udno prvo, tako kažem. Ok, umreli su 100 vojniku i 900 nevini ljude, znaš. I to je bila, nije bilo, ok, sad ćete pucamo mi vama, ja imam pušku, ti imaš pušku i smo nevini, znaš, nismo vojnici. Niko od taj nije imao oružje, bilo je egzekucija, baš egzekucija, oni su begali, to nije... Da. Nije samo da, okej, pucaš 2-3 puta, znaš, ja sam tu car sad, znaš, ono, što... Bilo da, i koliko ih imaju otetih, tek. Bilo je čišćene i to u državu kako je, da živeš ti u Australiji, u demokratična, mirna država, prosperitetna, znaš, i da slaviš to, to je za mene sram. Ja to ništa drugo ne mogu da kažem, ja to je... To je sram da si ti vidio drugu stranu i da pričamo mi ovdje, znaš, jeste, mora da se podeli, mora da se pare, da se da bude mir i da razumeš ti to. Isto je bilo kao bio i naš ovaj konflikt tamo s Rusija i rat u Ukrajine, znaš, došli su ljudi i onu slave, ok, jeste, znaš, oni Rusi čuvaju svoje... Oni došli sa onim zet majicama i... I ista stvar, ti da slaviš neki rat, da slaviš neka strana koja, znaš, ubija druga strana, da. To za mene je nevjerovatno. Da. To je ono što smo pričali ranije. To ti kažeš, samo... Burazoru, a ti si bio rekao u prošlom podcastu da bi ti još oružje slao Ukrajincima da ubijaju braće Ruse da se brane. Da se brane, on je rekao da se Kako brane. Možeš onda šalješ oružje bilo kome ako pričaš tu priču? Prelaziš polako na istok, i to mi se sviđa,
do treće emisije, ja ću, ja ću budem zapad. A to se menjamo da vidimo kako... Ti nosiš majicu za ZK Zapad. Tvoja majica ima veliko... Okrenućemo je. ZK Zapad. Čekaj, staviš i da bude. ZK Zapad, brate. Da, to je opet ono što smo rekli, da, da taj protest i ponašanje na tom protestu će biti gorivo nekom drugom da kaže, viš, kak, okay. Viš kakvi su ovi divljaci. Tačno, a to će bude 100%. 100%. To sigurno je veće da. Gotovo. A juče, preključe je bio protest u, da ti kažem šta radi propaganda, preključe je bio protest ili, koja je bila druga riječ za protest? Demonstracija? Ne. Prosvjed. Prosvjed, ne. Skup Jevreja u Roma Street. Paklens. To nisam, to nisam, okej. Okay. Tajni. Tajni? Znači, sat vremena, i to su rekli na Channel 9, sat vremena prije skupa su dali lokaciju gdje će biti. A na policiji i na sve da se registriraju? I Jevrejima. Nisu htjeli da kažu gdje će biti. Rekli su, bit će skup, idemo na skup, bla, bla. Sat vremena prije su rekli Roma Street Parklands, da ne bi neko drugi došao. Sad, ti puštaš na televiziju, ti puštaš na televiziju to, znači, jedan narod je sad tu uplašen, drugi narod je divljak, znači, opet se pravi neka slika koja će da, zbog koje će neko da nastrada. To je problem. A meni tiket nikako da prođe, brate. Pusti, ti si neozbiljan. Ajde da završimo sa pitanjem, najtežim pitanjem. Kako se ovaj istorijski sukob po vašem mišljenju završava? Kad i kako? Nije opklada, ali neke prognoze. Da li se završava dramatično sa nekim apsolutnim genocidom jednog naroda ili se završava nekim dogovorom, kompromisom ili čime god? Ja kako gledam, prvo, ništa nije sigurno. Neverovatno koliko nije sigurno. Mene me je strah da odgovorim na taj vopros. Ozbiljno me je strah, zato što svaka stvar koju ja će kažem će bude neka katastrofa. Ja kako gledam kako je prošlo, ja mislim ozbiljno će oni, izraelska armija će prođe kroz celu Ivicu Gazu, znaš. I će bude military law i će bude drugi Afganistan. A to ne radi. Svi znamo će to ne radi. Oni će probaju opet. Znaš. Zato što police control nad ljude koji neće da bude ispod taj control ne radi. To je, vidjeli smo šta je bilo u Afganistan. Cela amerikanska armija tamo i ovdje će bude isto. Ali najveliki problem je će toliko mnogo nevinni ljude će izgubiti život. Još. Tako. I znaš, ovo je revenge, izraelski otmoštenje će bude prejako i ja mislim to će završiti s pelen kontrol. Ja ne znam šta će bude s palestincima, šta će bude next step, to i ne mogu i da kažem. Ja nemam, to će bude veće šta Izraelci će kaže. I problem je će Izraelci ima celu amuniciju, a ko će neko iz njih da priča kao UN ili nešto tako da kaže, oni će kaže nemojte mi meni da pričate, vidite šta su oni uradili na prvi dan, na day one, ništa neću da čujem. Da li, mene strah. Da li te strah ili da li misliš da će tvoj prijatelj iz Moskve ovo da iskoristi za svoje? Isto tako. Kako mogu Jevreji da nešto urade, a ne mogu ja? Ja ne volim taj pričanje, ali ja mislim će moj drugar tamo iz Moskvu, on je veće zadovoljen od šta se dešava, zato što sad NATO i znaš, UN i sve, sad mora da se podeli ovaj fokus. Svi novine sad su ovde, niko veće ne piše za rat u Ukrajini, zadnji 10 dana, ništa, nema ništa. Ja tražim i ne mogu da nađem, znaš, ja volim da sledim tamo šta se radi. Nema ništa. Ja mislim, moj drugar iz Moskve... Imaš jedan dobar YouTube kanal, Balkan Mapping, ne znam li ga pratiš, ali svaki dan izbaci kao šta se desilo u Ukrajini. Dan. Balkan mapping. I ja mislim, moj drugar iz Moskve je najzadovoljen od svima na celo svetu. Što se ovo desilo? Ja mislim da grešiš. I to mora paziti šta pričaš, brate. Ako misliš da Putin se raduje pogibi, razumeš, nedužnog naroda. Njemu to nije u krvi, brate. On je Rus. Ja. Razumeš, njemu, on ima u sebi empatiju, razumeš, i čovjek da nema... ne bi bio tu da jeste, brate.
Tako da njemu sigurno nije drago što ginu ljudi, ali ja ne znam, naš, i on je tu, Putinko je brat na dve stolice, jer on je sa Palestincima dobar, a dobar i sa Jevrejima, tako da, naš, to treba da se reši jednostavno, taj konflikt, jednako, brate, s obe strane, ali... Kako misliš ti da se riješi? Pa, brate, imaju ti dogovori koji su potpisani, ta je povelja Ujedinjenih nacija. 70 godina. Pa nema veze, burazuru, bar imaju nešto da se vrate. Inače, će tamo za 500 godina da bude referendum, i manje, za 200 godina da bude referendum, da li da uvrštavamo Palestince u ustav kao starosedeoce ovog naroda, da oni imaju neko pravo tu u nekoj zemlji, pa, brate, tako to ide. Ja mislim da će Gaza, da moje predikcije su, Gaza će da nestane, ali će da daju državu Palestinu na teritoriju West Bank i da će... To je to. Da iseli svi iz Gaza u Palestinu. Svi iz Gaza da se isele i da nema podijeljene teritorije i West Bank će dobiti kao državu Palestinu. Da. To je to. To je moje predviđanje. Pa vidi, može to da ide, ali... Palestina gubi more, Palestina gubi more, izlaz na more, ali dobit će državu. Dobije državu. A to je najvažnije, mislim. Najvažnije je Palestina da dobije... Mada sam skeptičan i kad dobije Palestina državu, kakva će to država biti? Jer neko ko nije vodio državu nikad, teško će da se nosi sa takvim državama oko sebe. Ali volio bi da se zaustavi ovaj jedan dio. Može da je korak u pravilnu posoku, znaš, ono, zato što vidi šta se dešava s Afganistan, znaš, ono, svi se pričalo, znaš, ono, ovo, ok, došli Amerikance, počistili šta oni misle mora da se počisti, vratili se, oni isti se vratili i sad je celu državu. A pre Amerikanci su imali pola državu, nisu imali celu, a sad imali celu. I sad katastrofa, znaš. I sad će vidimo točno šta ti pričaš i za Palestina. Može Palestinci da dobije šta hoće, ali ja nisam siguran da oni zna 100% šta je najbolje za njih, šta hoće. Znaju oni, brate, samo što to što oni hoće neće dobiju. Njih ima pola i trebali da im daju. Po toj povelji u Ujedinjenim nacijama Izrael je tad dobio više od 50% zemlje. 55% zemlje mislim su dobila, puno ih je manje bilo. Tako da ako se vrati na tome, to bi trebalo bude. Znači oni imaju ta svoja mesta gde su živeli jako dugo, gde su ovi došli, isterali ih i naselili svoje ljudi. Ali videli smo milion slučajeva na svijetu gdje je neko živio, sad danas ne živi. Baš tako. Dešava se uvijek. Ali gledam, samo da se krene u prvi korak mira između dva naroda, evo ti država, West Bank i mir. Mislim da, ako je to cijena, prihvatam. Ja bih kao Palestinac prihvatio. Ali čekaj, kako je to prihvatanje onda? Ti si od tvoje zemlje dobio, brate, 10% i sabili su te, ubili su te u pojam i ti treba budeš sretan zato što će prestane maltretiranje. Ne. Brate, ako tako razmišljam, da. Pa, ali ne. Pa, brate, pa čekaj, dobro, lako je tebi da kažeš odavde, ali on tako razmišlja. Šta treba da idem samo da ti kažem? Ne, ali kažem što mi pričamo ovako, ali taj Palestinac, kako on razmišlja? Da li njemu, brate... Šta je alternativa, Bogdane? Pa, da izgubiš i pola West Bank. Ne, razmišljam da uzmi, ako ti je to sad u ovom trenutku 2023. dato, možeš da ostvariš. Uzmi West Bank, a za 50 godina neka generacija ako može uzeti još mali dio mirnim putem, ti ga osvoji školstvom, ovim, onim. Ne ratom, ne više ratom, jel ti gubiš u ratu? Više će izgubiti Palestina ako se nastavi rat nego što će izgubiti Izrael. Oni su izgubili 1200 ljudi, a Palestina će tek da izgubi 10.000 ljudi. Sigurno, da. Razumiješ? A će izgubio uslovije, zato što Izrael kao prođe staje svi tankove, bombe, oni imaju mnogo Amerika, oni će će izgradi sve. Da. Tačno kao moj drugar, kako ukrajinski gradove radi. Znaš, ono, dođe pa završi. Da, znaš, Mariupol je sad Mariupol čist nema. Grad. Sad ga postrojili na novo. Da, novo. good investment. Ne radikalinizaciju, ali je, good investment, počistiš pa počiniš na početku. Da, malo ima tamo neki mali problem, a nema... A, ima još mina tamo što ste ostavili vi Ukrajinci. Da li bi ti, brate, ko Palestinac pristao na tako nešto, brate? Ja bih. To je moje razine. Jer ja ne mogu da gledam više... Nando Bugari bi. Ne znam. Šalim se. Ne, kažem. Brate... Vidim gdje ide. Ide da mene nema. Razumiješ?
Znači, koja mi je alternativa? Da nastavim da se tučem sa 10 puta jačim od sebe i da samo gubim više. Znači, ja ubijem 1000, on mene ubije 10.000. I do kad će završavati? Matematika je jednostavna. Ako ljude pogledne svoji decima bez da misli za otmoštenje, za istoriju, ja mislim istoriju, to je uvek najlepa, uvek najljubima priča istoka je istorija. Znaš ti šta je bilo predi 500 godine, 1000 godine, tamo, znaš, ono, predi Hrista, imali su tamo dvojica su se klali, pa sad je bila mola zemlja. Znaš, ono, ovo. Koji zna, zna, da. Bilo je tamo nešto piše, čitaš ruski učebnik, čitaš bugarski, čitaš amerikanski, tamo nešto piše. Sve drugačije sve, piše. Sve drugačije za istu istoriju, znaš. Ne. I ako ljude ozbiljno misli za budešte, za svoji deca, znaš, za svoju državu, ne znam kako ga objasnim. Ma za budućnost. Za budućnost moraju da imaju težak izbor. I sloboda ili smrt. Izvini, nemoj pogrešno shvat, nemoj da misliš da kvadratura mora da se izgubi. Ako je teritorija bitna, meni nije toliko bitna teritorija. Razumiješ, dogovori se ti sa, ili reci Izraelu, ok, daj mi teritoriju Gaze, pripoji vamo West Bank, da smo kao svi na istom mjestu, ne možeš Jerusalem, jer ne daju Jerusalem, ali vamo dole ili vamo gore, daj toliki broj, izgradi mi to i to, daj mi državu i da idemo dalje. To je, evo, to su nama dali, evo, kom je Srbiju, Kosovo, isto sveta zemlja, tako je njima, taj Jerusalim, jer i toga se sve i dešava, jer bi oni imali i dalje da su pristali odmah na to, ali oni to hoće i dalje, i oni će do istrbljenja da idu. Ko? Tako da, Palestinci. Tako da, dobro, ali do istrbljenja i šta si onda dobio? Tebe pa nema i kao dobio, imaš Jerusalim. Ali, brate, to ne ti ljudi, brate. Ja se slažem s tobom da se prekine rat, nek se potpiše, pa nek se peglaju posle po sudovima. Ja kažem, Jerusalim, taj treba da bude zajednički grad. Razumiješ? Nema moj, tvoj, zajednički. Kako je uvek bilo? Ja mislim da sam to rekao i u prošlom za Ukrajinu, Rusiju. Ja, moje mišljenje je da za 100-200 godina neće biti država. Vidi sad država. I ti se sad ubijaš i gineš i pucaš radi neke linije koja neće postojati za 100 godina. Evo ti sad jedno pitanje. Kome onda više odgovara rat? Izraelu ili Palestini? Kome više odgovara? Ja bih više rekao da nikome ne odgovara, samo nekome manje. Kad dođe mir, kad krenu da se svode računi, kad nema ratova, kad nema ovoga, kad nema onoga, uvek će ljudi, kad pogleda istoriju i kad se pogleda sve kako jeste, da stanu na stranu Izraela. Razumeš? Da. Kad nema ratova. Kažeš posle 200-500 godina. 200-500 godina. Ljudi će da gledaju, to je ovo što smo rekli, istorija čitava, ako je pogledaš ne samo današnji ili prošlonedeljni događaj, tu su Englezi doveli Jevreje, pomogli kako god, oterali ljude, sabili ih i ovo. Ono, kad pogledaš sa te neke perspektive, razumeš, kad prođe 200 godina, nek bude mir i onda tražiš ko, pa nek ti vrate zemlju, pa ovako, pa onako, pa sad što traže od komunista što su im oduzimali, razumeš? Ma druga stvar je to. Ne, treba da... A Bogi, ja mislim, znaš, to je malo idealistično i mislim da može da je dobar, pozitivan kraj kao za naša cela priča večeras. Ali ako sled 300 godine, kao bude svemir, znaš, ovaj United Earth Directorate, znaš, ono kako gledaš u kompjuterni igrici i sve, znaš, i cela zemlja ima jednu državu i nema veće rat i to, tehnologiji veće žive se duže, znaš, ima pare i hrana za svima. Ja mislim, oni ljude kao gledaju nazad, oni će se smeju malo, će bude nešto funny, znaš, ono, kao deca, znaš, će ući, ovo je ti ancient history, bilo je veliki konflikt. U Palestinu, i neće se smiju, kaže, a bre, zašto oni nisu prosto podelili državu pa, jedni, drugi pomogli i svi živimo zajedno? Ne. To je to. Zato što sad mladi Nemci, ja sam 100% siguran, mladi Nemci koji sad rastaju u Nemačku, u Evropska unija, znaš, oni su, prvo su ashamed od svoji grandparents, znaš, oni koji su počinili rat ili grandparents, i drugo, ja mislim, oni da se malo, znaš, oni malo gledaju na taj period, ja mislim, veće kao, Bože, kakvi smo bili budale. Znaš, zato što sad, Evropa, svi su namerili šta oni tražaju. Znaš, Nemci su tražili jeftini za vode, dobili su u Poljsku. Poljsku traže para i tehnologije, dobili su od Nemačku. Znaš, Francuzi su tražili, ne znam šta oni tražili.
znaš, u Reva mali države traže pare, dobije velike države, oni imaju malo influence, znaš, mi smo ovo, mali države nećeju da bude sad u jednu stranu, drugu, hoću da budemo smir, znaš, recimo kao Holandžani, Švajcarci, znaš, oni sad, nećemo sad da budemo sad i s njih treba da guramo sad, sad smo svi drugari. I ja mislim, taj period sad, kao, znaš, ti si mlad, rođen si pred 10 godini, si se rodio u ta Evropa koja je samo na gore ovde. Bez problema, ok, jeste imalo malo s imigrantima, nešto malo to ovo, ali kao celo, nije jedan rat, nema problem. Da, da. I ti si izrasao u taj svet, i sad ti gledaš nazad i gledaš, ovu, pred 100 godini, znaš, ono, Španci, Francuzi, Nemci, znaš, ono, Bugarina, Srbima, znaš, ono, kakva svi su... glupost bila, da. Kakva glupost, kaže, vi ste budali, joj, sad odim na holiday u Poljsku, hoću ja sad da radim zavod, najjeftino me da radim u Poljsku, Poljaci hoće dobri nemački auto, evo ti naš dovoj došli, znaš... Ja se nadam da će biti tako, da. Ja se nadam ceo svijet da bude tako. Dok znaš. Nije Zapad pokrenuo rat u Ukrajini, tako bi bilo, tim putem se ide. Pa iskreno ti pričam, to... Moj drugar iz Moskva, toko ne vine. Završavamo podcast. Na pozitivno nota. A on otvara novu temu, da. Oče sa treći opasans, epizod. Opasans. Treći epizod traži, znaš ti. Plaćen, dečko. Dečko je plaćen, ovo kaže. Momci, ja ne znam, mislim da smo završili, mislim da smo sve rekli. Koliko znamo, koliko mi možemo. Meni je drago da ste opet pričali bez vrijeđanja, bez uvrijeda. Pokazali ste da može pričati crveni protiv plavi. Ne može, brate. Isto se protiv Zapad, iako mi se ne sviđa što ti dolaziš u crvenoj boji, ali dobro. Hvala vam što ste tu. Ja opet moram nešto da vam poklonim. Hvala. Opet? Ne moraš ti. Razmazit ću vas. Ali imam sad nešto baš lijepo za vas. Ajde da vidimo. Šta si mi prošli put da kažeš opet nešto ti? To je bilo naš honor da budemo česten, mi da budemo tu s tebe ja, ovde. Kako da ne, ja se slažem, ali ovaj... Ali šta sam dobio? Šta sam dobio prošli put? Šta sam dobio prošli put? Dobio sam na IC Media. IC Media cooler. Kula. Sad sam to što si izgubio, to ne dobio. Nisam, nego i Bošković u Gepik ti imaš. Lažem, nije Bošković. Ja sam ga već i pozvao. Imam stvarno super poklone. Čekaj, sad radimo drum roll. Da, ne znam koje su veličine, pa se izmjenjajte. Opa, ja sam Excel. Kad, neće ti moći. Kad otvorite ovo pakovanje, vidite koja vam više odgovara. Ali imam poklone od vas, majice aktuelnog šampiona Srbije u košarci. Idemo! Rate moj! Dante Exum. Jo! Majica i... Partizan majica, izvoli. Sad otvorite, vidite koje su veličine, pa ili se izmijenjajte ili šta god. Ne piše ovdje gore. O, prelepo. Ovo je M, brat. Ti možeš M. A piše ti tu gore? Ja nemam šansu ovo M da uđem, brat. Nije, nisu. Gdje ti vidio ti M? Nisu M. Otvori, brat, moraš otvoriti svakako. Piše M, brat. Exum crna M. Sam ti vidio, čekaj, sad ću vidjeti tu šta piše. Sigurno, Bogi će dobije ovo. Ta će ti bude bolje. Mislim, to je L. Dobro, može u M. Možeš L. Može i da može, vidit ćemo. U M ne možeš on. Ja, u M 100%. Eto ga, Dante Exum. Probaj, brate. Pokažite kamerice samo, molim vas. Kako da ne, brate. Šta ste dobili? Dante Exum. Dante Exum i košarkaški klub Partizan. Dante bi bio lepo, brate. Ozi i Srbija u jedno. Eto ti je, brate, mir i, you know, ovo. Hvala vam puno. Hvala gospodine, hvala što ste... Hvala vama što ste, da, radiću ako hoćeš, publice nešto. Hvala što ste nas dva, hvala što ste slušali našu zebancu, nemojte shvatiti ozbiljno, ko nas shvati ozbiljno, on je debil. Hvala vam. Nemojte ništa ozbiljno, sve je za mir. Ovo je hvala i doviđenja. Peace, iznad svega, ovo je samo razgovor dva drugara koji može da bude vrlo interesantan i zanimljiv i bez uvreda. Hvala vam što ste nas gledali i vidimo se naredni put. I kao što sam obećao, završit ću ovaj podcast sa onom jednom poznatom izrekom palestinskog lidera ili pisca, ali sad će da piše to na ekranu i ja vas pozdravljam do narednog gledanja. Sve najbolje. Ćao.